A što se tiče interneta i svega, tu definitivno vladaš. Ono što ti mogu reći da stvarno gotivim tvoj smisao za humor, baš je dobar, sviđa mi se, smijemo ti se mnogi. Na što najče, njegovo gostovanje u klinici je možda jedino gostovanje koje bi moglo da parira tom gostovanju. To sam je čuo, da. Ali znaš kako, ja sam skapirao šta je to bilo još onda i došao sam pripremljen, došao sam pijen kao letva, znači 3 sata, niko nije mogao progovoriti od mene ništa, baš sam se odvalio dobro. I onda tamo negde posle 3 sata kad sam došao sebi, onda sam video one, setio se onog komuniste koje on znam ga od ranije, šta i kako sam gledao tamo po vestima i onda kad sam ga uhvatio u mašinu, onda je bilo kao, onda sam postao faca, da tad sam bio kretenka. Ja neću komentarišem da je... E dobro, vaša svađa je trajala ti i onaj ti, bret, ono je par sati trajalo ono prozivanje i sve ono. Nije, pola sata je bilo kad smo bili zajedno tamo u programu i kad sam upalio ja vređalicu bio malo kad... Na svoj teren kad je... Drugi gost. Da, drugi gost bio. Ma to je bilo, to je bilo pre 2-3 godine. E to je bilo kad je klinika s vama bilo ono na highlightu ludila svega. Znaš kako, ja sam to gledao kao da je to recimo ono Noćna mora Željka Malnara ili kao ono Moskvijeva emisija, kapiraš ona sa Kaletu. Ja sam to gledao kao da je to, razumeš, tako sam to skapirao. I onda nije to emisija kao dođem kao sad normalan trezan i kao pričamo, nego je bilo ono ajde da pravimo show. Jer ja to sam znao da to ne ide na televiziju, ide na YouTube, tamo može da prođe to. I ja sam došao tamo i pravio budalu od sebe. Mislim, je to bilo zanimljivo tamo. Pa da, pitao je mene što si išao tamo, pa iz istog razloga. Razumeš to? Gde ću drugo da budem budala nego tamo? I to šta? Ne, ovdje na televiziji smo fini, kulturni, svi, nema psovanja, normalni smo. Razumeš? Može, evo. Može ko hoćeš, da. A kad kulminira polako, evo da se opusti čovjek.